Nasilje je bilo od kad je sveta i veka, čini se nikad brutalnijeg, da li je to zaista tako ili nam je danas samo vidljivije, znaju dobro udruženje žrtava nasilja HAIR. Razgovaramo sa Hajrijem Ramadani, udruženje osnovano pre 3 godine, kakve rezultate beležite, kakva iskustva? Iskustva su velika, rezultati su nažalost veliki, znači mi smo u prvoj godini kad smo osnovali imali 90 žrtava i 48 dece, tako da smo stvarno pružili maksimalnu pomoć što se tiče toj ženi. A zašto smo osnovali udruženje? Udruženje su osnovali baš žrtve nasilja koje su se sastale u sigurnoj kući i vidjeli smo da nema adekvatnu pomoć, žrtve su puštene nizvodno, pa onda uvek ih krive zašto se vraćaju nasilniku. Pa nasilniku se vraćaju iz tog razloga zato što žrtvama nasilja, na primjer, su na margini. Ja kad odem u veće firme da tražim posao za žrtve nasilja, 3 pitanja mi postave. Kaže, kako će da dođe od tačke A do tačke B, ko će njoj da čuva decu i da li je ona psihički sposobna, što znači da za nju nema posao. A u našem društvu, znači od 1953. je zakon donešen da se imovina deli ravnopravno kako ćerki, tako sinu, međutim nikad nije ispoštovan taj zakon, nego samo običaj. Kad bi počeli od samog početka da poštujemo ženu, mislim ćerku, sutra nečiju ženu, sestru, počelo bi stvarno da se smanjuje i to nasilje. Znači, samo kad bi počelo da se sprovodi taj zakon i da se poštuje zakon, onda bi bilo to sve na svom mestu. Nasilje nije stvari problem samo porodice, jer praktično kada jedna porodica ima problem, ima problem čitavo društvo. Čitavo društvo, jer kažemo statistiku kad počnu da pričaju da 30 žena ubijeno, pa nije to samo 30 žena, to je 60 dece automatski ostalo bez doma, bez roditelja, jer ako je jedna žena ubijena, toliko nam je i 30 očeva u zatvoru, što je to katastrofalno za naš, mislim, mali Beograd ili malu Srbiju, to je veliki procenat, jer mi sledeće godine dobijemo 60 možda potencijalnih nasilnika, ali niko ne radi ni sa nasilnicima, ni sa decom. Ono što je bitno, radite na lokalu, nije dovoljna samo statistika i pratiti je, poražavajuće gledati stravične naslove po novinama, ali kada je lokal u pitanju, značajno je da osobe koje trpe nasilje imaju kome da se obrate. Kakva su vaša iskustva iz nekih drugih gradova, kako se to funkcioniše? Nažalost, zato i idemo po drugim gradovima iz razloga zato što nemaju dovoljnu zaštitu od samih institucija, tu policija, da je centar i sudstvo. To jednostavno plaše se. Žrtve nemaju više poverenja u institucije, a nasilnici se ne plaše više institucija, što je to poražavajuće za nas i zato se trudimo da imamo saradnju sa institucijama, da im pomognemo, da žrtvama vratimo poverenje prema njima, a nasilnici jednostavno da počnu da poštuju to, jer kažemo opet ženama, borite se, jer mi nismo žrtve, žrtve su one koje više nema. Mi smo neko ko hoćemo da pomognemo da više ne dođe do žrtava. Trećina građana Srbije smatra da je nasilje privatna stvar koju porodica treba da rešava sama. 63% kaže da je dobra ona žena koja je poslušna. To su neki od poražavajućih podataka. Kako bi ukazali na problem nasilja, i ovde u Aranđelovcu danas i zvanično počinje sa radom Kancelarije udruženja žrtava nasilja HAIR, pravni savjetnik, advokat Ana Maksić pomagaće svima onima koji se budu obratili kancelariji. Ana, recite nam kako se ukazala potreba da se u našem gradu otvori kancelarija. Potreba za kancelarijom se otvorila i u našem gradu i u gradovima u Srbiji, s tim da smo Aranđelovac odabrali kao prvi i kao pionir projekat toga da počinjemo sa radom po gradovima u Srbiji i decentralizacijom udruženja, jer nekako smatramo da ćemo bolje informacije i bolju situaciju na terenu imati kada smo direktno u gradovima odakle nam stižu prijave za nasilje. Nasilje jeste jako veliki društveni problem i mora se poći od terena da bi se oni rešio, jer nekako zakoni su nam ostali samo pisano slovo na papiru i ne primenjuju se, a mi imamo ideju da sve to sprovedemo i da stvarno nešto uradimo i da pomognemo žrtvama i da ih resocijalizujemo prvo žrtve, a onda da radimo na tome da se dođe i do resocijalizacije nasilnika kako bi se smanjio procenat povratnika i kako bi se generalno smanjio procenat nasilja. Koji će biti vaš konkretan zadatak kao advokata?
Pa ja kao advokat sarađujem sa udruženjem i inače radim zastupanja, znači sa udruženjem i članicama udruženja žrtvama idem na sud i zastupam ih i pišem sve što treba, što je u mom domenu. Isto tako imamo i pravni tim koji to radi, imamo i psihološki tim koji je podrška, a sarađuje direktno sa pravnim timom udruženja. A ovdje u kancelariji moći će da dobiju sve informacije što se tiče uopšte nasilja, moći će da prijave nasilje, moći će da dobiju potrebnu pomoć u momentu ako im je potrebna, znači pošto se dešava da nemate primarne zaštite kada se dogodi nasilje i svu, znači pravnu i psihološku pomoć. Sve je lakše nekako na lokalu, kada na lokalnom nivou znaju kome da se obrate, gdje se nalaze vaše kancelarije? Naše kancelarije su u Knjazda Miloša, pored Leonarda prolaz. Tu ćemo raditi popodne, ustupili su nam kancelarije za sad. Mogu se obratiti direktno u kancelariji, a mogu i pozvati na broj telefona 0691 404 808. Trenutno kada govorimo o nasilju uvek je akcenat na onom fizičkom, međutim veliki procenat i psihičkog nasilja i velike su posljedice koje ono ostavlja na žrtvu. Profesor Jovan Marić danas je ovdje u Aranđelovcu na otvaranju kancelarije upravo kako bi se pomoglo žrtvama, pa na koji način, kako krenuti, da li je možda i edukacija jedan od načina? Da, ja sam se uključio u ovu akciju zato što mislim da smo na pogrešnom putu u sprečavanju. Evo, doneli smo zakone koji su dosta oštri nego što su ranije bili, ali to nije smanjilo nasilje. Dakle, nasilje treba analizirati, što bi rekli stari Latini, ab ovo, to jest od jajeta. Kako dolazi uopšte do sukoba između partnera? Pričamo o partnerskom nasilju i postoji porodično, roditelji, deca, vršnjačko i razne vrste nasilja. Nasilje će jako zanimljivo istraživati, kažu da je to budućnost, nažalost, čovečanstva, da će ga biti sve više i više. Dakle, da krenemo, kako nastane partnerska svađa i oko čega se najviše svađa? Najviše svađa oko novca, raspodele novca i naravno prevara. To je također jedan od, naročito ovdje na Balkanu, neprašta se prevara. E sad, kako krene svađa, to treba krenuti u analizu. Prvo se prepiru partneri, nešto oko neke sitnice, kupit ćemo ovo, nećemo ovo, što si bacio čarape, tamo što nisi oprao ovo, zagorila te večera i tako dalje. A onda partneri nastavljaju da se svađaju zbog načina na koji se svađaju. To je jako zanimljivo. Dakle, jedno drugom kaže ti si kreten, ti si vidi debela, ti ono, dakle, grozne reči kažu i onda naravno narasta ta svađa. I sad znate šta je moj zaključak, možda grešim, ali razmislite dobro ono što ću reći. Žene, napisao neke knjige o tome, su spretnije u verbalizaciji. I žene imaju inače centar za govor, mnogo veći nego mi muškarci, mnogo više bla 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 prije. I neretko žena pobedi muškarca u toj raspravi, a muškarac, ne želeći da bude pobeđen, potegne za onim što mu pa priroda dala, to su mišići, i pljusne bude neko guranje, pljusne neki šamar ili, ne daj Bože, i gore stvari. Onda uvek kažem, drage dame, ne morate uvek pobeđivati vašeg partnera u rečima i, dragi muškarci, ne morate pred fizički slabijim osobama pokazivati svoju mišićnu snagu. A mudre žene kažu, kvalitet i dužina braka zavisi od broja ugriza žene za jezik.